U emisiji Pitam za druga na Red TV-u kod Stefana Miloševića Pande i Stefana Kandića Kendija večeras su gostovali Natalija i Sani. Oni su tokom emisije komentarisali odnos Vladimira Tomovića i Jovane Ljubisavljević. Ovo dete od 20 godina, čovjek nije normalan, imaš 40 godina i juriš devojku od 20 godina, može ćerka da ti bude, nije normalan, ma daj. Juri tu klinke, idi kući, ja sam realna, to je moje mišljenje, rekla je Natalija. Ona ima 20 godina, šta radiš sa tim tipom, izjavio je Sani u čudu. Vidjet ćemo da li će ona da pređe za sada granicu, za sada nije, rekao je Panda. Dobro, možda voli devojka starije, to je sve super, ali vreme čini svoje, dodala je Natalija.